Evo ga, skinuo sam motor. Dakle, primetim s vremena na vreme da mi ne radi. Gledao sam sve releje, prekidače, instalaciju, sve u redu. Samo, nažalost, motor je otišao. Eto, videli ste i ovu pokaznu vežbu zamene motora brisača. Jedino što sam se namučio, zaboravio sam položaj poluge, skoro 2 sata sam se mučio i uspeo sam nekako da sredim. Vama preporučujem da slikate, nemojte da pamtite ko ja i nemojte odmah da stavljate ovaj poklopac kao što sam ja uradio i onda posle sam imao problem da centriram te poluge. I sada brisač lepo radi.